Ćao ljudi, ja sam seksi član Crnog Čeraka, a vi gledate 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Prva stvar bez koje ja ne bih mogao da funkcionišem jeste neko pored mene, to jest bez nekog pored mene ko vozi kola, pošto ja to ne radim i najverovatnije nikad neću uraditi jer me to ne zanima, a na taksi mnogo dajem para, tako da tuđi ključevi od kola. Sljedeća stvar bez koje ljudi ne mogu, a to su Air Max Triple Black patike. Evo ovdje ja kod sebe sam poneo da vam pokažem tenčuge. Imam na nozi 90-tice, svi me smaraju sam ljakse što nosim crne čarape, to je crne patike i bele čarape, ali nosim samo crne patike, a čarape imam u raznim bojama. Znači, sljedeća stvar bez koje, nažalost, ne mogu, i to su vjerojatno svi ovdje već pričali, je mobilni telefon. S tim što ja ovo od uvek ceo život mrzim, nikad nisam voleo ni društvene mreže, ni mobilne telefone. Uvijek sam imao ili one Nokijice Alcatele, ili nisam imao telefon uopšte. I evo, došlo je vreme da zbog posla moram da imam. Trenutno je tu ovaj polupani šaolinac, ali sad kad sam postao poznat, razmišljam da kupim iPhone neki. Sljedeća stvar bez koje ja ne bi mogu, a malo ljudi bez nje može, a to je upaljač. Najgora situacija ikad napolju, sve je to, nema upaljača. Eto, i to da se ne bi desilo, ja ne izlazim bez upaljača. To nas automatski dovodi do sljedeće stvari bez koje ja apsolutno nikako ne bi mogao, a to je ne bi mogao da pišem bez inspiracije. Pošto inspiracija apstraktna stvar i ne može da se slika, sljedeća stvar bez kojih ja, na primjer, ne bi mogao da nastupam nikako, a svi znaju koliko ja volim 0.25 pakovanje, trenutno nije bilo stakla, ja sam doneo limenku. Sljedeća stvar bez kojih ja nikako ne bi mogao, a to su ove maske za koronu, a čak nije što najgore ni zbog korone, nego zato što se vozim taksijem mnogo često i onda mi zbog taksija treba i zato što kad preko nedelje ne želim, kad se šetam gradom da ljudi, a enoga seksi, enoga seksi, ja lepo uzmem i maskiram. Znači, kad smo već kod higijene, sljedeća stvar, u stvari, realno niko ne može da izađe iz kuće bez dezodoranta, mislim, može, ali ono, katastrofa, a ja, pošto ne koristim dezodorante, one na prskanje s alkoholom i ostale, nego koristim samo stik, eto, onda ne bih mogao bez stika. Sljedeća stvar, u stvari, nije bez njega, jer sam realno mogu, ali gotivi mi ne prođe, ba, retko prođe dan, a da ne popijem jedan zatvorski nes. Znači, ne ide jedna mera, nego idu dve mere, dve kašičice šećera sa onim od miksera se ručno muti dok se ne napravi krema, a ne pena, i ostalo se sipa mlekom. To sam naučio, ne pitajte gde. I posljednja stvar za danas, bez koje nikako ne bih mogao, da snimam autotune bez Lacko. Ne ide se bez alata u svatove, to morate naučiti. Tako je. I ljudi, to su bili 10 stvari bez kojih ja realno ne bih mogao. Vidimo se.